su tim, bas smrt. Escape iz Mounta, jedna od opcija. Sini šanci je na meni. Prvo i osnovno što treba da znam, moram da ga pomerim na svoje kukove. Laktove ubacujemo uvek unutra. Jedna od opcija je sledeća. Gledaj šta radim? Ubacim lakat, u ovom slučaju lev ispod kolena, i malo se krivim na stranu. U smislu da neću kompletno telo okrenuti ovako, ali ću mi otići na leđa, nego samo donji deo od kukova pa na dole. Ću malo se pomerim i gledaj šta radim? Kad se pomeram, automatno ću malo noge da pomerim na stranu, da bi napravio bolji ugao koji će da mi napravi dobar escape. Znači, pomerim noge, uradim ovo i izađem iz Mounta. Čim izađem, imam opciju da napadam nogu ili da usterem da krenem dalje. Evo još jedno. Znači, idemo gore. Tu se nađem prvo i osnovno, odbornem ga na kukove, ubacim, krenem. Izađem iz Mounta. Još jedan put. Jako efikasan escape, samo je dobra reakcija bitna. Takođe i ovaj ugao sa nogama. Znači, kad ga pomerim na kukove, jedan lakat ide unutra, na tu stranu se rolam, u stvari okrećem kukove na desno, ova ruka može ide na kuk, može ide na stomak, i gledaj što radim. Kad uradim mali most, izađem, ova noga mu skroz izađe, i polako, ako treba, mogu i radim heel hook. Escape iz Mounta, BJJ.